Naše stanare za sada imamo su uglavnom kompanije koje imaju, koje su krenule sa po dva zaposlena, sad jedna ima šest zaposlenih, jedna ima osam, planira se tu još neko proširenje. Tu su i dve ili tri kompanije koje su u stvari jedan čovek, jedna kompanija, tako da su to mladi ljudi koji se uglavnom bave nekim delatnostima vezano za IT sektor. Znači da tu su programeri, tu su ljudi koji se bave marketingom, takođe koriste internet u svom svakodnevnom poslu, tako da su uglavnom je za sada to neka struktura naših korisnika. Oni pored tog opremljenog prostora, tehnike, besplatnog interneta, klimatizovanih prostorija, upotreba kuhinje, dobio je od nas i set podrške u smislu, da kažem, nekog vida mentorstva, odnosno pomoći u svakodnevnom radu. Znači, mi našim korisnicima pomažemo da konkurišu za sredstva kod drugih donatora da bi dobili, ne znam, opremu ili šta god je njima potrebno. Naši korisnici su dobili već podršku Nacionalne službe za zapošljavanje koji je bio na konkursu koji je do skoro bio raspisan. Sada planiramo konkurisanje kod HELP organizacije kada bude raspisan konkurs za opremu i za pomoć u početku poslovanja pojedincima, tako da im nudimo svakodnevno savete vezane, takođe i pravne savete i ekonomske savete, što god je u domenu naših mogućnosti, mi smo potpuno ovde zbog naših stanara. Pored domaćih imate i internacionalne kompanije ovde, predstavnike. Da li se širi priča o start-up centru u Pirotu i širom sveta? Da, širi se. Mi volimo da kažemo, mnogi od nas vole da odu u inostranstvo i da rade. Eto, mi imamo primjer kad je neko iz inostranstva došao ovde da radi, što je lepo. Upravo ta kompanija ima svoje planove za proširenje i u principu, ljudi koji rade u IT-u, njima je svet na dlanu, tako da svi ovi i naši ljudi koji su osnovali firme ovde uglavnom rade za inostranstvo. I na ovoj konferenciji koju sam pomenula, naše kolege iz Deli prostora su nam prikazali podatke, oni rade istraživanje o zajedničkim radnim prostorima na teritoriji Srbije. Pokazali su nam fascinantne podatke o tome koliko iz godine u godinu ta zajednica brzo raste, koliko je puno novca se, da kažemo, okreće u celoj toj priči, zato što su to sve ljudi koji rade za internacionalne kompanije i njihove plate su mnogo, mnogo iznad proseka naših plata, tako da je to jedna velika sila koja samo može da donese dobrog, da omogući zapošljavanje, povećanje standarda u gradu, tako da je meni stvarno drago što smo mi uspjeli da ovu našu ideju iznesemo do kraja i da pomognemo lokalnoj zajednici na ovaj način.